Kurzna Trešnja ovde, dobrodošli u danas novi klip, danas ćemo da snimamo novi recept, danas ćemo da pripremimo KFC piletinu kod kuće, sad će neko da kaže to si već snimio, u pravu ste snimio sam, samo su u današnjem klipu umjesto onih običnih klebića, ovde ćemo da napravimo ove crne klebiće, kao što vidite izgledaju baš ovako cool, nisam nikad isprobao crne klebiće, tako da sam odlučio u današnjem klipu da napravimo KFC chicken sandwich sa crnim klebićima. Tako da više ljudi, ovde sam išao i kupio ovu crnu jestivu boju za hranu. Sad imat ćemo da napravimo crne klebiće i da napravimo chicken sandwich. Da isprobamo, da vidimo šta je bolje, da se jede chicken sandwich sa običnim klebićima ili sa crnim klebićima. Tako da više ljudi, to ćemo da nastavimo. Ovde ću vam pokazati sve te korake materijale kako da napravite crne klebiće, kako da ispakujete piletinu kao iz KFC restorana. Tako da ništa, to je bilo to, krećemo. Krećemo ljudi, prvu stvar, napravit ćemo ovdje hlebiće. Znači, idemo ovdje kvasac. I ovdje imamo mlako mleko. Dodat ćemo ovdje i šećer. I čekamo da se prvo ovaj kvasac aktivira. Čim se kvasac bude aktivirao, dodat ćemo ovu boju. I onda ćemo da dodamo brašno. I jako bitna stvar, da se odradi ova procedura. Znači da sačekate prvih 5 minuta, da li će se pojavi u kvasu balončići da postane kao kremasto, to znači da je kvasac živ. Ako se ne pojavi ništa, postoji velika mogućnost da kvasac nije živ, tako da džabe posle stavljate brašno, neće ništa da narasti. Meni se ovdje pojavilo, kao što vidite ovdje, kremasto, tako da je meni kvasac živ i možemo nastaviti dalje sa ovom procedurom. Ništa, sad ćemo staviti ovu boju. Uzeo sam ovdje čačkalicu, inače ovo je gel, zaboravio sam da kažem da je ovo gel. Ajde vidimo. A sad ide brašno. Dodajemo malo na početku. Ovo baš čudno izgleda, prvi put inače koristim ovu boju za hranu. Dodat ću ovdje G-puter i jedno jaje i ostatak ovog brašna. Znači ljudi, treba da nam bude meko testo, ne pravimo hleb. Ok ljudi, testo je ovdje narastu, znači kvasac je i dalje živ. Više, sad ćemo da ga podelimo na ove loptice. Ok ljudi, evo nas u kolima, ovdje ćemo da isprobamo ovaj chicken sandwich. Evo još jedan put kako izgleda. Znači nije skroz crn ispod ovaj hleb, tako da sam malo razočaran što se tiče boje. Ali ok, miriše lepo. Mislim, sad ćemo da probamo da imamo da li ima razlike. Crni hleb ili ovaj beli. To je bilo to, živjeli.
Ok, malo je ljudskasto. Piletina nije živa. Što se tiče ukusa hleba, isti ukus, samo što je boja drugačija. Znači nije dodalo neki ukus. Ovo je najbolja kombinacija, piletina sa majonezom. I s ovim prestačićima. Znači, piletina je fenomenalna, samo sam možda malo dodao više ovog čilija od začina. Ok ljudi, to je to. Evo, isprobali smo znači ovu boju za hranu. Ne dodaje ukus, iako je pisalo da ima neku limunovu kiselinu u sebi od što se tiče sastojka. Ne osjećam tu limunovu kiselinu, tako da kao da jedem običan hleb, ovo bez boje. Tako da ništa ljudi, eto. To sam htio ovako da vam snimim, eto malo iz kola. Da promenim ovako malo kadrove. Što da ne, tako da ništa. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like. Napišite dole u komentare neke zanimljive izazove, eksperimente ili recepte što bi želili ovako da vam snimim. Tako da to je to. Ništa, hvala vam puno što ste pogledali ovaj klip. Vidimo se u neki drugi.